ja, Jablane. Brate, e, pazi kad se ne zna koji je više, mislim, ovo ono. Jel? A moja ne valja? Polomit ću vam obe noge, i vama i vašem mužu. Vežbali smo dugo, skoro pola sata. Ne pitaj, ne pitaj, ne pitaj, ne pitaj. Sine, ovi ljudi traže Miša, a još nemaju ni kompjuter. Dobar dan, Batamele. Stigli ste. Ja sva sam se naježila. Jebem li ti lebarnik zalizani? Smeh terapija. Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale, pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi ti da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Šta je to bilo sa Medom taksistom? Sa Medom? Da. Nije valjda da se prvo pročulo. Ama ja sam čuo da je napravio neki skandal, da neku frku napravio. Pak. Ti znaš kako je on alav na ribu? No da, na ove profuknjače. Voli ženske burazere više nego išto, pa sad to je i ostao ne ženja ove godine. Kako u neku ribu poveze, već je startom. Pre tri noći je navato neku ovde. Gde je na železničku stanicu? Pa, ne znam gde je pokupio i vozio je u Lipovačku šumu. Oh. I već je do šume je bario, kao jer bismo mogli malo da organizujemo trenutke emotivne erotike. Ma misliš na seks? Mislim na goli seks. I ona pristane, naravno, s lakoćom. Obave oni takozvani seksualni akt u GPK-u, pošto mu je, znaš koliki mu je GPK? Karavan, znam. Užas. On se zakopčava, a ona njemu sad počinje drama. Ona njemu sada saopštava tužnu vesti. Kaže mu, Medo, obzirom da sam ja profesionalka, ovo bi moglo sa popustom, pošto si ti poznati ta taksista, da te košta tričavih 50 marona. I tu ga zove. Ne, on kaže, nema problema, nema nikakvih problema, ali pošto je ovo treća zona, a radio mi ta taksimetar, ja sam također profesionalac i ti meni dođeš treća zona noć posle ponoći, 120 marona, tur, retur, kaže dođeš mi, 70 marona mi kaže dođeš. I ona njemu kaže, može, ali ako ukrstiš butine. To je najbolji. Može, može, što da... Izvinjam, stvarno. Ja, puna sam ovih vica. Vama je do viceva, a meni gori pod nogama. Ne pričajte. Ja nisam noći soka mogla da sklopim Slavu i kad toliki problem imam da ne znam kako da ga rešim. Kuj danas nima problem? A koga da pitam nego vas, ma mislim, vi ste svetska žena. Vi možete jedini da mi date adekvatan savjet. Pa kakva je tragedija u pitanje? Tragedija s grudima, ne Slavojka. S grudima, ne znam uopšte kako da izvedem da mi grudi ponovo stoje, uspravno. Kako? Uspravno? Kako to da izvedem, Slavojka? Pa da vi kažem, mogu da vi dam medicinski savjet, a mogu i ovaj narodni. Ma nije bitno. Alternativan. Nije bitno sad. Uopšte, bitno je da je konkretan savjet. Znam, znam. Al petkana, valja se da uđete s neku kintu. Kako mislite? Pa mislim neke da... Pare? Pa jeste, da se časti osoba koja će da vi prenese znanje. Pa imam tu nešto. Pa imam rešenje 100%. Šta imam? Imam 250. Hoćete 50 ili 200, Slavojka, promislim. Pa meni... uzijet ću 200, pošto je crveno na radost da bidne. Aha. Koliko dlaka, toliko para. I?
Dakle, kažite ako mi hoćete da vi grudi stalno stoju uspravno, jedini lek je da konstantno idete četvoronoške. I onda, kad vas neko gleda, da čučne. Jeli, Baki, šta je sa ovom tvojom komšinicom Ljiljom? Ja nju znam iz viđenja, stalno zajedno pazarimo tamo, pa se srećemo kod Ceki u Višnjici. Žiške. Jao, juče vidim na kasi Baki, ja sam bila zapanjena, žena je potpuno unakažena, zatvoreno je oko, neka čalma na glavi, podlivi po licu. Pa plasteri, pa ko Sremski front da je preživala. Uletela u tuču. Pa ko je tako na smrt prebi pobog? Pa drama je to bila, ti kažem. Pa još to desi? Nisu pisale novine, ali to će da bude. Ti znaš kako je Sava Prasac, njen muž, ljubomoran? Jel? Nisu znala da je... Ma, to je haos, taj nju špionirao, angažovao i detektive. Ja, bolest. Pre tri dana se vrati namerno ranije kući. I nije bilo slučajno, sine. Zatekne u spavaćoj sobi sa njihovim kumom, Bucom Ćulafićem. Naš Buc. Venčani kum? Jao, stvarno strašno. Buca natiče gaće, ljiške kao nešto ogrće, Sava stoji onako na vratima, impozantan, veliki, znaš kakav je glad, i kaže, Buco, kume, da li da te bijem odmah, pa da te bacim preko terase, ili prvo te bacim, pa te bijem dole. Ali u njemu proradi, sine, dostojanstvo i viteštvo. Izvadi iz fioke dva revolvera, da jedan kum u Buci, Bož, i kaže, ja je volim. Očigledno da je se ti sviđaš. Ko zna kako je život promešao karte, jebote, pa evo sad imamo ovaj trogo. Ali rešimo to dostojanstveno. Mislim, čekaj, organizujemo jedan staromodni dvoboj. Dvoboj? Ja šta kaže, izmaknemo se po četiri koraka, ovdje imaju veliku unu primođu sobu, jebote, može se odrigavaju s one viteške igre. Ispalimo, kaže, po metak, pa ko pretekne, neka Ljilja bude njegova. Ona se uvati za kosu, kaže, ovo ne mogu da gledam, i samo ispari iz sobe. Kako ona je zatvorila vrata? Sine, Prasac priđe kumu i kaže, Buco, pa nismo ludi da pucamo, jebote. Opalit ćemo pometak u plafon, pašćemo od, kaže, ničice dole, ona kad bude ušla u sobu, kome prvo priđe da ga vidi, znači da je njemu više naklonjena i time ćemo, kaže, da rešimo bezbolno odnosno. Mudar Prasac, pa to je. Prasac me baš iznenadio s takvom idejom. Baš me iznenadio. Tako ju radiš. Du-du, dva metka u plafon, šljac dole, na pod. Ulazi sine. Šta, primirili se, ono, kao mrtvi su. Ona upada unutra. Samo konstatuje da leže na podu, pritrčava plakaru, otvara vrata, kad unutra, sine... Šta je unutra? Boki ljuštura. Nemoj da pričam, Baki. O njoj je. Boki ljuštura u gaćama, kaže, Boki, brzo se oblači, ajde da prođeš ovde hitno kroz kujinu, pa da zovem policiju. I zatvori vrata, njih dvojica skoče, jebote, Prasac i Buca. Kad su krenuli, Prasac odavde, Buca odande. Ja, pa to su duple batine za to. A Boki ljuštura... Beograd stiže glas, ajde obiđite i nas. Razglednice sa cisterna, prestižu ni se vakog dana. Mladenovac, Obrenovac, Lazarevac i Kruševac, Niš, Čačak i Valjevo, Novi Pazar i Kraljevo, Raška, Užice i Ljig, Smederevo i Svrljig, i Paraćin i Lozenica, Kolubac i Mionica. Ništa nema da vi smeta, svi su puni kvaliteta, to je moj rodni kraj, moj zavičaj. Beograd stiže glas, ajde obiđite i nas. Razglednice sa svih strana, prestižu ni svakog dana. Pirot, Vranje i Knjaževac, Kragujevac, Požarevac, pa gde bio kud god pošao, tu si uvek dobrodošao. Kuršumlija, Aleksinac, Ivanjica i Sjenica, Prokuplje i Bujanovac, Vlasotinci i Leskovac. Rakija se ovde pravi, da Evropu su podavi, to je moj rodni kraj, moj zavičaj. Beograd stiže glas, ajde obiđite i nas.
razvednice sa Sisterana prestižu mi svakog dana. Aranđelovac i Bor, Rudnik, Tara, Zlatibor, Osečina i Lajkovac i Negotin i Petrovac, Svetozarevo i Plana, Ćuprija i Despotovac, Majdanpek i Zaječar i Palanka i Svilajnac. Tu su pravi domaćini i svi redom ljudi fini, to je moj rodni kraj, moj zavičaj. Saj dobitite i nas, razvedice sa svih strana prestižu ni svakog dana. Bečaj, Adam, Moli, Senta, Subotica i Kikinda, Sombor, Vršac, Novi Sad, sve od lepšeg lepši grad. Ruma, Šid i Mitrovica, Kutok, Sremska Kamenica, Dobanovci, Buđanovci i Dobrinci i Đurinci. Tu su prave domaćice i uglavnom lepotice, to je moj rodni kraj, moj zavičaj. Beograd stiže glas, ajde obiđite i nas, razvednice sa svih strana prestižu ni svakog dana. Zrenjanin i Apatin, ako imaš ukus fin, Pančevo i Debeljača, još su slađi od kolača. Zemun, Pazova i Ovča, a i Krnjača i Borča. Bela crkva, Bavanište, Vrbas, Kovin i Žitište. Tu se pela i lupuje, nadaleko sve se čuje, to je moj rodni kraj, moj zavičaj. Ko je još vidio da se svadbena torta seče sa testeru? Rokeri smo ravu! Knjiga Rokeri smo ravu, autobiografija legendarnog ansambla sa slike u boji i 130 tekstova, uključujući i glavni hitevi, Tvrde korice na 160 strana. Cijena jeftina! Rokeri smo ravu! DVD Rokeri smo ravu sa 20 video skotova pod nazivem Projekat. Projekat. Najnovije pesme na jedno mesto. Cijena niže ne može. Slavujkina knjiga! Yes, moja knjiga! Slavujkina knjiga, Tvrde korice, veliki format, 73 priče za smejanje na 280 strana. Cijena, će se pogodimo. Možda naručujete đuture ili pojedinačno. Zovite kad hoćete na mobilni 063 16 888 10. Ne treba mi tablijete, smeh je najbolji lijek. Gojko! Ohoj! Oj. Sine, mislim se odjezda da si u keciljici, ali malo pre sam te videla, skockan, palačinkica, pravi dingospo. Odelo čovječe, gde si bio? Bio sam u sudu, plaćao sam kauciju. Za flaša, uzimao si nešto na veresiju. Jo, bre, za vidu. Što za vidu? Moju ženu noća su u apsili, pa sam išao da nosim kauciju da je puste. Što su u apsili? Pa. Što je bilo? Pa ja sam sinoć imao slobodno veče i mojoj vidi nagovestio da ću da je vodim na balet, na predstavu, a vi ne znate kako je to njen neostvaren san. Ne znamo. Da bude baba. Ozbiljno. Balerina. Ona je i svršila nižu baletsku, ali posle nisu hteli da je prime u srednju, jer ona nije htela da pristane da se depilira. A ona onako naturalna jedna priroda, yeah. I onda je to ostalo, znaš, kad mogu, ja je ponekad odvedem. I obećam joj za sinoć, međutim tu se ovde na argumentu se zadržim s nekim prijatnim društvom. Došao sam kući tek oko 3 sata, međutim ne zateko nikoga. Šta je bilo? U 2 i 15 neki lopov, pljačkaš, nam prodre u stan. To sam posle čuo. I ova ga moja vida sačekala žaračem, pokosila ga ničice, a onda ga dovršila sa mašicama, obezglavila mu ruke i prste na nogama. Mu ste se poubijala, ovaj do puzi dole do stepeništa Urlik, u pomoć i nju na apse, a njega u bolnicu, pa bio sam malo pre da ga posetim i da mu odnesem po ponude. Kod njega u bolnicu? Lopu. Pa ipak moja ga žena prebila. I kako je? Pomora Hanđe sam mu odno i pitan ga, jel te Lopurdo? Reci mi, Leba, ti iskreno ako se sećaš. Šta ti je rekla pre nego što te ošajdarila žaračem?
kaže, ako će da mi verujete, rekla mi je, balet, jel se sad čubasti Niko Kogoviću, vuci batino, ni jedna brkata dolazi kući, opet si me promašio. Ona zapomešala se. Slavojka, ne znam šta reći. Mrtav sam, umoran, nisam ni za što, ne mogu da radim, ne mogu ništa. Što je to, bre? Pa, verovatno što patim od nesanice, ne znam šta da radim. Patiš od nesanice? Pa, znaš koji je lijek za to? Mora više da spavaš, bre. Mora više da spavaš, ti čovjek. Ja, kad rekli ste spavanje, pa ja sam vama pričala. Jo, sad sam se nežila, pa vama nisam pričala. Nisi mi pričala. Pa vi nemate pojma. Nimam. Ja već u zadnje vreme, evo, dva meseca, aktivno mesečarim. Svake noći, kako zaspim, tako odmah ustanem i mesečarim, pojma nemam šta mi se reći. Ti si mesečarka? Da znate. Izlaziš iz kuću? Ja obiđem ceo Doručel, ali nije to drama, nego što ja toliko hodam da mene onda sutradan noge bole, hoću da riknem od upale mišiće. O, Bože, me se čuje. Ja ne znam šta ću. Pa ja ću ti kažem šta ćeš. Šta? Pa nemoj toliko da hodeš, uzmi taksi kad mesečariš. Pa ja što, to ne može biti skupo, da se gleda nije više od kilometara. Je li istina da su se Žuči i Boba konačno venčali? Šta, čula si? Pa, nisam sigurna, zato te pitam. Juče, sinoć, u Sitiju išlo izgleda, ali ja stigla na kraj izveštaj i sad nisam sigurna, je li istina ili nije? Jaka svadba bila. Su stvarno? Da, pa bio sam. Pa gdje bi Žuća propustio da mene ne zovemo, da zovem... Kako je bilo? Figura tamo posle starojka sam bio glavni. Ma vele lepo, kako će da bude kad svira Novica Dobrunac, Spojenka peva, razbijanje, ej, pazi, nisam mogao da vidim kakvi likovi su jedan put proradili, to je bila ona čaše ovo, ono, drama. I, ali mora uvek i fora da bude, jebi. A normalno, uvek. Posle svega, kad je prošla gužva, kad su svi svatovi otišli, i ovi još muzikanti, one kablove namotavaju, tetkica već izašla čisti tamo, bilo bre, preko 250-300 duš. Žuća i Boba se povuku da malo sumiraju i rekapituliraju, da vide koliko su uložili u svadbu, a šta su dobili. Uzmu računar, krene, Žuća ovom udiktira, muzika, toliko klopa, toliko cveće, toliko za venčanicu, toliko, sve živo, pazi. Stavka na stavku i suma sumarum rk na vagu. Kaže, a sad da vidimo šta smo dobili, krenuo trkeljiš, ono, 3 stečinije, 20 sega pod lampe, 16 ćebadi, cap, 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 klop, klop, toliko, op, toliko. I kad su to ustanovili, Boba kaže Žući, jao, crni Žućo, jebote, pa ovo kad uporedimo troškove i šta smo dopili, pa ispada da smo se mi venčali iz ljubavi. Paket aranžman sa dve osobe i flastično bure za kupus osvojio je na prepad Fuad Osman Efend Hadži Hopman Hadži Spahić Fujo za tekst Periku sam na glavi na tako. Turio sam socijalni zubi, kuj će krezav devojke da ljubi? Ja sam mladić od 50 leta, što sam mator, ništa mi ne smeta. Trišti! Kad ti prođe snaga i lepota i ostane kusur od života, slušaj savet svoje majke stare, sve se leči ako imaš pare. Ja sam mladić od 50 leta, što sam mator ništa mi ne smeta. Solcu cure, oko kuće jure, majka kaže, to je zbog frizure. Ja sam mladić od 50 leta, što sam mator ništa mi ne smeta. Seme cure, oko kuće jure, majka kaže, to je zbog frizure. Na glavu na tako, da sam ćelav, što da vidi svako. Metnuo sam socijalne zubi, ko će kreza devojke da ljubi. Ja sam
Vladić po 50 leta, što sam mator ništa mi ne smeta. Sve me cure oko kuće jure, majka kaže to je zbog frizure. Ja sam mladić od 50 leta, što sam mator ništa mi ne smeta. Sve me cure oko kuće jure, majka kaže to je zbog frizure. Harmoniko moja, suza uzalivena, imaš je moja, draga isprošena. Svaha, svaha, to su tene, tene. Da je moja, draga, draga ispoštena, ispoštena. Čekaj, čekaj, bre, draga ispoštena, to je draga ispoštena. Ispoštena, to je... Gojko? A? Sine, mislim, vidim da si pa u sevdah, ali mi nije jasno šta ćeš ti u keceljici sada. Pa, bosa na bolovanju, pa ja i perem sudove i kuvam brzu ranu, fast food. Fast food, sve zamenjuje. Evo, zaboravio sam, znam da sam upalio cigaru negdje. Za Deni. Čekaj malo, buči mi ovu uvoj. Sam ti rekao da mi sviraš stereo. Ti mi stano sviraš mono, na levo. Odmori malo. Odmori lebati, bre. Naporna audicija. Te peri, te donosi. Te navlači, te kupuj. Šta kupuj? Pa sve što te treba. Ja sam sad i dobavljač. Osto sam sam. Dva dana rmpam. Rmpate? Nego kako ide mi na pijac? Vi! Kompletna nabavka. Mislim, nemoj da se ljutite, jel vi umete to? Da se snalazite vi na pijac? Ja? Aha. E, kad bi ti znala kako sam ja lukav kupac. Vi ste lukav kupac? Jel sasvim se naježila, kako se to manifestuje? Pa evo ti, jutro sam bio, treba jaja. Pošto jaja? Pošto jaja. Pitam ja, a prodavac kaže, Gojko, 5 dinara jaje, a razlupano, polomljeno i osakaćeno jaje je 2 dinara. Reko burazeru, tu sada lukavština moja dolazi do izražaja, reko osakati mi jedno 15 kartona po 10 komada jaja, ta po 2 dinara razlupaj pa ću da kupim. To ti kažem. A sad minut i po za kulturu. Večeras će u malu čekaonicu železničke stanice Prokop da se održi recital koji je čuven po tem što je poznat pod naslovem... E, babina strmoglavina, to je naslov mojega ciklusa koji će sad promovišemo. A šta može još da očekujemo na tem recitalu? Možda očekujete recitacije i poeziju sem toga. Evo, dragi gledaoci, specijalno za vas, mlada umetnica Sojka Hadžipupovac i njojzina majka Milenija Mileusnić izvode parče iz tog njinog programa. Izvolite, izvolite. Hvala. Ja volim svoju osnovnu školu, zelenu tablu i belu kredu, poštujem celo nastavničko veće ki moja baba što ceni dedu. Mene moja strina kaže, lepa si ki ruža, kad se udaš jednog dana ti prišrafi muža. Načula sam da muževi svoje žene mlate, ali ja ću da završim tečaj za karate. Anji! Ja! Miruj bre dete! Radio, televizija, Moravski pličak, marketing, EPP, kolo! Agencija za zbližavanje, upoznavanje i spajanje, Selotape.
organizuje tradicionalni novogodišnji doček uz internacionalni menu. Imperativ, oberštrumbarfirerova i srfonglovana štucmudovača, kao ladno meze, nasacane suve šimšarke i nogavice od barmuda za plažu, onda ke toplo predjelo, pohovane šmirgle i teleće do kolenice vunene sa štrumplama, onda ke vruće piktije i džigerica od kornjaču. A specijalitet kuće, punjene jastučnice sa peri od kinesku patku. I negotinske hoklice u karamel sosu i flambirane kravate u šatoru. U 4 ujutro ima da bidne servirana zornjak, kisela čorba, ako se neki opijanio. U programu čestvuju Stevo Krkota sa njegove ličke pesme, Trajče Šitanovski Šit sa ciganskih hitevi i Suzana Grdibabić, kraljica tuge. A posebno će me uveseljava mađioničar Gile Makarona sa njegove klovnovske tačke i Svadbarski kupus. Pažnja, pažnja. Hemijska industrija modernih egzotičnih nijansi, skraćeno Himen, obaveštava vas. Kad vam dođe vreme za farbanje jaja, za odgovarajuće namene, obratite pažnju na naše kesice sa sljedećim natpisima. Jajoplav za modra jaja, jajožut za žućkasta, jajorić za vaša riđa jaja, jajobež za digitalna bežična jaja. Stilo Milence, salon za ulepšavanje, cedim mitisari, vršim deratizaciju bubuljica, očupavam, ispumpavam, stružem i zamazujem problematičnu kožu, presađujem višak obrve na manjak trepavice, stimulišem rastenje noktiju, te stilski obrađujem čukljeve i kurje oči. Hvala, poštovani posetioci, naši dragi poslovni partneri i partnerke. Je li kamera uključena? Jes, javljuju mi studio da je uključena. Uključeni smo direktno u radio televiziju Moravski Piličak, jer je sada na redu prikazivanje naše kolekcije za punačak stas, dizajnirana, estetska, belosvetska, elegancija, lepote, gojaznosti, ukusa, zimski asortiman, sve zajedno iskraćeno, debelguza! E, naše modne kreatorke su istovremeno i manekenke. Eve vidimo Sisojku Mrčić pumpalo i njojzin model za pijac, tesno mi ga skroji nane. Hvala. Ovaj model će da privuče pažnju s paletu toplih boja i jesenjih plodova, crnog luka, tikve, rotkve i kjelerabe. Mali aplauz. Hvala. Eve je naša manekenka i modna kreatorka Lepa Milorajka sa umetničko ime Rade Vaška. Pogledajmo pažljivo graciozni model koksara, zgodan za odlažanje u podrum i prijatan boravak u istem. Nadolazi i izvanredna kolekcija kuhinskih kecelja za svaki dan, kao i za nedelju i za praznici, koji se izdvaja od sličnih univerzalnim džepem za tučak, rende i čipkanu maramicu. Penzionisana manekenka Muradifa Hadži Osmanbegović u rastegljivu spavaću valjinu svršava ovu trikotažnu reviju. Bila li je ovo naša kolekcija iz... iz naš najnoviji asortiman Debelguza. Manekenke još jedan put da se okrenu sa svih strana, da naši poštovani poslovni partneri mogu da ih zapaze s ove druge strane. Pa lepo, to je bilo to, dođite ni opet, ako kuju neki hoće nešto s manekenke, mislim da od nešto otkupi, može tu iza paravana. Hvala i doviđenja, Debelguza, ona revija, ženja. Hvala vi lepo. Radio televizija Moravski Pričak nastavlja svoj program i studio. Rese me jebete! To je Rokeri s Moravu i Jugo-Beogradski talas, dragi gledaoci i poštena inteligencija. Sluša bre ovamo. Peva koleginica. E večam vam se draga, popodene u sredu,
za taj selučeš šurim se vinju od 100 kila. Devojica svedoci mene će privedu, dođi da se venčaš i ti se mene mila. To smo bili mi, a sad smo Ravu rokeri. Japanac, nemo da se miješate. Najbolji sam burek peko. Najbolji si burek peko. S tim zanatom sve sam steko. S tim zanatom sve si steko. Romanski se život menja, sad ću bitve mladoženja. Ako, ako blago meni, samo se ti ženi. Venčavam se, draga, popodene u sredu. Za taj slučaj šurim svinju od 100 kila. Dvojica svedoci mene će privedu. Dođi da se venčaš i ti se mene mila. Venčavam se, draga, popodene u sredu. Za taj slučaj šurim svinju od 100 kila. Dvojica svedoci mene će privedu. Hoći da se venčaš i ti s mene mila. Alo, alo, jesu ovo tvoje papuče odjena? Svaki ću ćošak zađem. U svaki ćeš ćošak zađem. Da suprugu meni nađem. Da suprugu tebi nađem. Familija oće znaju 100% za udaju. Ako, ako oni znaju najlepšu u kraju. Venčavam se, draga, popodene u sredu. Za taj slučaj šurim svinju od 100 kila. Dvojica svedoci mene će privedu. Dođi da se venčaš i ti s mene mila. Venčavam se, draga, popodene u sredu. Za taj slučaj šurim svinju od 100 kila. Dvojica svedoci mene će privedu. Hodi da se venčaš i ti s mene mila. Alo, alo, jel to pesma Mene majka šalje u kafanu? Ja kad tražim pravu ženu. Ti kad tražiš pravu ženu. Prvo gledam majku njenu. Prvo gledaš majku njenu. Da bi znao šta me čeka od sad pa do veka. Ako, ako neka, neka brak je za čoveka. Venčavam se, draga, popodene u sredu. Za taj slučaj šurim svinju od 100 kila. Dvojica svedoci mene će privedu. Dođi da se venčaš i ti s mene mila. Svinju od 100 kila, svinju od 100 kila. Ti ne valja ništa to. Alo, alo, ja sam Odena. Šta, šta će, šta ćeš sad? Pevaj ujko, pevaj rode. Pevaj ujko, pevaj rode, daj sestriću razonode. Pevaj ujko, pevaj rode, rode, daj sestriću razonode. To je super, daj sestriću razonode. Pa, samo takve i hoću pesme. Idi se seti malo iz tog arhipelaga da budu te pesme. Ajde. To, ma razumem ja. Ma reći ću mu, treba prvo da ga vidim. Shvatam. Nema problema, reći ću. Koji? Vida, vaša žena. Čujem vas, čujem vas. Okej, dobro. Doviđenja. Kako moja vide na tvom telefonu? Zove, kaže, pošto ne pričate, onda mene zvao. Da, ne govorimo od jutra. Stvarno? Da, poručila vam je da nema ručka, neće biti večere i vjerojatno neće biti sutra ni doručka. Čekajte, slažem se na ježila, pa nije valjda da ste se posvađali. Da. O čemu se radi? Posvađali. Nismo se posvađali, nego se ona uvredila. Zašto? Moja Vevida je
došla u zoru posle ko zna koliko vremena. Dakle, došla je posle mene u stan. I ja taman se primirio kad ona upada sa zula, cipele, valjda da ja ne čujem, i ušunjava se u krevet. Došla je tvoje? Jeste. Taman sela srozava ove stvari, ja upalim lampu i pogledam je značajnim pogledom. Reko, vi vidio koliko je sati? Je li ovo vreme da udata žena dolazi kući? Gde si, na primer, bila? Ona kaže, sram te bilo. Jel taj sumnjičevi ton odgovara posle toliko godina braka da mi upućiš? Šta mucaš? Pitam ja nju jer je ona promucala. Gde si bila? Kaže, bila sam kod sestre. Kod tvoje sestre, da, Dare. Kaže, bila sam kod Dare, pa sam zakasnila na poslednji autobus, pa dok sam čekala onaj u dva sata, dok sam stigla, malo pešaka, evo me. Rekao, lažeš video. I tu je bio kraj, jer ona kaže, ko laže? Rekao, ti lažeš, ko laže? Ti lažeš da si bila kod Dare. I okrenem se, ugasim lampu i nije više progovorila ni reči. Čekajte, misli, što ste nabeđivali da laže bez veze, kad možda uopšte ne laže? La, laže, bre, ko pas. Pa zna, ona je navodno bila kod svoje sestre Dare. Da. Nije tačno. Otkud znate? Pa ja sam bio kod moje svastike Dare do ponoći. Vi ste bili pa ja sam bio, ne može i ona da bude kad sam... Ja, svaja je svaja, ali... Mislim, ponekad ode. I kako ste se proveli? A gde ste se to kao proveli? Pa, sprovela sam vam i pričam. Drži. Moj Jelenko dobio viši vatrogasni čin u ovom dobrovoljnom vatrogasnom društvu. Pa? Uzao se šepuri, kikikirez. Kočoperan, da me izvede na večer. Opa. I gde ste išli? Pa kod Mićka, naš ono Mićkovo ćevapče što ima. To je elitni restoran. Elitni restoran, 300 očića ima. Pa dobro. Da, i karirani restoran. Ali intimno je. Čim je seo, moj Jelenko, pošto ne kupujemo novine, zgrabi neku novinu, neki ostavio i uzma čita. Ej! U tom trenutku. Ja ga lupim po ne novine, rekao, Jelenko, pizda li ti materina, pa sad si mi sveo posle godinu dana, čitaš novina, ovdje on se lupi po čelo, tap! Kaže, Kjeldan, donesi leba ti moje slavujke i njoj za jedna novina, da i ona čita. Pa? Da verujete? Ne, ja mogu da verujem, dok li ide njegovo godilo. Pa i niste se nešto... Taman da ga nokutiram, pojavljuje svoj Mićko i kaže, da li, kaže, može specijalitet kuće, file od ćurku. Kako to? Rekao, Mićko, izvinjavam se, ali, valjda, file od ćurke. Da. Kaže, ja zabole me, kaže, zbog vas dvojice, pokazuje na mene na Jelenka, zbog vas dvojice, kaže, da potepam sve ćurke iz dvorišta. Tu je. I šta ste jeli na kraju? Pa pitanje, dobro, ajde, da smirimo strasti. Šta nudi ovaj elitan restoran? Aha, i šta nudi? Pa suljsku basicu, kaže on. I kupus sa rebarca. Tu mene pukle film, dugometražni, i rekao, Mićko, pa jel imate vi ovde instrumental, bre? Kaže, šta? Pa rekao, šesti padeš, bre. Kaže, jo, isključivo upotrebljavamo svinsku mast. Šta, još si tu? Pa čekam te. Šta bre? Imam jednu veliku molbu na tebe. Aj, kaži. Moj brat Charlie. Šta je sad opet Charlie? Da mu nađeš zaposlenje. Jao, Šano, nemoj lebati, molim te, opet ista priča, bre. Pa sam mu pre tri i po meseca već tražio zaposlenje i našao mu. Jeste. U EPS-u. U EPS-u? U zatvoru da radi, moj Charlie. U EPS-u, sine, elektrodistribucija. Kod mog strica. U šta? Veza. A jo, jes. Pa je sam unašao. A jes. Pa šta je uradio? Jel znaš šta je uradio tada? Pa šta je uradio? Pa šta je uradio? Prvog dana dobije zadatak sine da radi pri postavljanju onih stubova bandera. I na kraju radnog vremena došao nadzornik i kaže, kaže, Charlie, koliko si ti postavio bandera? On kaže, 4.
A nadzornik kaže, a dobro, ovaj tvoj kolega Bale, on je 16 komada postavio za isto to vreme. Pa Charlie, evo te, 4, ovaj 16. A Charlie, Šano, tvoj burazer, kaže, načelnik još ga izagrlio i kaže mu, šefe, jebi ga, ali pogledajte koliko njegove bandere vire. A moje kako su duboko zakopane, samo im jedva čašice vire, malo osigurači, samo se naziru. S pesmama za sve generacije na CD-u Gusar. Jer ja sam gusar bez ostrva s blagom, pakuje stvari i odlaziš drugim, želim ti srećan put. Kako da ti kažem, dok te ljubim da te lažem. Boris Bizetić, PGP RTS. Ko je još vidio da se svadbena torta seče sa testeru? Rokeri smo ravu! Knjiga Rokeri smo ravu, autobiografija legendarnog ansambla sa slike u boji i 130 tekstova, uključujući i glavni hitevi, Tvrde korice na 160 strana. Cijena jeftina! Rokeri smo ravu! DVD Rokeri smo ravu sa 20 video skotova pod nazivem Projekat. Projekat. Najnovije pesme na jedno mesto. Cijena niže ne može. Slavojkina knjiga! Yes, moja knjiga! Slavojkina knjiga, Tvrde korice, veliki format, 73 priče za smejanje na 280 strana. Cijena, će se pogodimo. Možda naručujete đuture ili pojedinačno. Zovite kad doćete na mobilni 063 16 888 10. Ne treba mi tablijete, smeh je najbolji lijek. S konja skoči mlad janičar,
sablju baci, uzde, pusti. Majka htede nešto reći, ali ne zna turski. Jeli bre, sam ja tebe ovde postavio da vežbaš repertoar za eventualno veselje na argumentu ili mi vežbaš recitacije za šesti razred. Pevaj bre nešto, vežbaj ove vesele... Mnogo volem strica, ista mi je žica, najbolje se slažemo nas dvojica. Mnogo volem strica, ista mi je žica, najbolje se slažemo nas dvojica. Dobro, i tu možeš da upišeš. Čika Gojko. Šta si ti tam? Htela sam da vas pitam za seminarski, mi treba jedan. Moje su moždane vijuge totalno pripremljene. Evo, imam sad za istoriju umetnosti, pa me interesuje, imam tri situacije ponuđene, pa da mi pomognete. Kako se zove, mislim, to kada čovek oženi više žena? To je moj neostvareni sad. Pa to rade ovi mormoni, ali to se zove poligamija. Poligamija. Da. A kako bi se zvala situacija kada čovek oženi dve žene? To je bigamija. Bigamija. Da, Bigamija, da. Dobro, a kako bi se onda reklo za situaciju u kojoj je čovek oženjen samo jednom ženom? Jebaga, to je monotonija. Znaš ti one narodne folk hitove kao, na primer, Varaš mene srećo, Preljubniče s grguravom kosom, Prokletniče crkomajci, Šta ti je? Zašto si me prevario mene, a? Pa nemam pojma, možda sam čuo, otkud znam, šta je to? Pa ti si bre baki junak iz tih pesama, ti si taj lik. Ti bre ko da si bio inspiracija Marini Tucaković i Marini Perazić i tim tekstopiscima. Ili ovo neka fora, mislim, jebote, slepi miševi, ovo ono, šta ti je? Tvoja devojka, ova sadašnja. Snežka? Snežana. Šta? Sinoć smo se videle, popričale smo i otvorila mi je dušu. I ne zna sam... da je varaš. Šta? Zna da je varaš. Apsolutno je ubeđena, 100% je sigurno da je varaš, samo nije sigurna s kim. Ne zna da li je u pitanju ona plavuša sa kioska, ili crnka iz poštu, ili možda ona riđoko sa iz mesare. A sad ti vidi. Šta ono, nemoj da kenjaš, mislim, Sneška nema pojma, potpuno je promašila priču. Uopšte nema veze, nije pogodila ni za jednu od te tri ribe. Ali, dala mi je dobru ideju, mislim sad. O čemu razmišljate? Pa trebu mi dvojica jaki, ograničeni kitarasa i da ne zna u sat. Zašto bre? Pa da popunjava u kršteni riječi. I to jedan vodoravno, drugi uspravno. Svašta, stvarno svašta. To nije ništa. Da vidiš šta je bilo prekjuče. Šta? Jelijenko me totalno iznervirao. I on rekao ću da podnosim odmah za brakorazvod, znaš, njemu kad zaprijetim, on se odmah uprpi. A niste mislili ozbiljno? Pa nije mislili, nego se ga zaplaši malo. Aha. Da butaram stavu gaći. I on, budaletina, klekne i kaže, Slavujka, nemoj da se sekiraš ništa. Ima da uradim što hoćeš. Da ispunim svaku želju. Ki zlatne ribice. Plep. I rekao, nemoj svaku želju, samo ovu da mi ispuniš. Da konačno pozoviješ servis za pranje prozora. A ne ja da se trtim s one novine, da škripućem, da škako mi jeza kad budem, savijem novinu pa da ono... Jeste, ja se sva naježim, užas. Kaže, može, i tu me iznenadi. Što pristao je? Pa nije, šta me sila Boga ne moli, ja... Okrenem ja servis, rekao, da dođete, da mi operete svi prozori, pošto cena mi odgovarala, i baš sam ja, ne znam, zakuvavala kafu, nešto zavijela neku pitu, zvoni na vrata, rekao, Jelenko, ajde, otvaraj. I on otvori, kaže, došao taj mladić. S kofe i s krpe i četke i to s mundiri. I zašao, odspavaću sobu već. Pere. Pere. Aha. Samo čkripuć. A ja samo da ga ne slušam. Kad posle 15 minuta zvoni ponovo na vrata. Ko? Pa ja otvaram vrata, na vrata stoji jedan lijep mladić. Drži jednu kofu u zubi, jedna mu okačena na uvo, malo mu razdrljena kosa i
I rekao, dobar dan, izvolite mladiću. Kaže, ja sam iz servisa za pranje prozora. Pa rekao, izvolite, ali jedan vaš kolega je već ušao pre 15 minuta i radi. Kaže, da izvinete gospođo, to sam ja, samo sam ispao kroz prozor. Pa kaže, da pustite prozor. Kad se vreme naglo menja, deluje na sva stvorenja, gde da onda nađeš krivce koji ti natežu žice? Svi bre nešto nam ćorišu, protestuju i uzdišu, širom sela, širom grada, depresija svuda vlada. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži.